da li će uspjeti u tome. Kreću odmah jako interesantno. Možda malo i rizična odluka za ovaj Baron Fall, s obzirom na to da je Blasting Moon tu takođe, ali evo ga Lantern za Vision, Grom će možda ovde moći da bude heroj dana, da li će uspeti da ukrade ovo i hoće, Grom prelazi preko zida, treba mu sada Lantern da se izvuče, neće uspeti. Gentleman će pasti, o ne, Nemki ga spašava ultom, o, a, a. Verujem da nebitno koliko kinovom te kada što Milica veoma agresivno kriče, ali ulti konačno pogađa. Da, dobro i double takođe od Lukezora ovde onemogućava Milicu da baci još jedan šampo, ali Lukezor će možda i moći da okrene ovde. Ne, Milica će 2 na 1 okrenuti situaciju i uspeva da uzme 2 kila. Ali za sada, što se tiče Sakrija, to je full apetis. Wow, Stefan možda malo preagresivno u protivničkoj teritoriji, Lukezor pogađa dobar charm. Dosta damage-a su već dealovali, da li će Grom stići na vreme, tu je Blasting Home, tako da se Stefan izloči napolje, ali preko zida dolaze svi, Stefan se vraća nazad, promašaju Kakun, tu je Milica, sada želi da uzme kill i uspeće bez ultija da ubije Groma, Lukezor je sledeća meta, ima i dalje spreman Deathmark, vidimo da će jako lepo izbeći i taj charm, i to će biti još jedan kill za Milicu, prelepa igra i Stefan, zajedno sa Milicom uzema i double kill. Ovo je jako velika greška Asusa, oni sad pinguju da se grupuju, evo ga sada Rice Taxi, da li ovdje ne, a Kalo je bačen ultom od Poppy, Kalo se vraća, ali Flash je u zid i neće uzeti, Gentleman je uzeo Barona, Gentleman je uzeo Barona i nasve se ovaj fight, Nemki sada za red buffa velik damage radi, Achilles pokuša nešto da uredi, veliki redemption, Clowny pada, Kalo uleće, no kapu Rizak je double kill za Nemkija, nasve se ovaj fight, Nemki želi da ubije Achillesa, Achilles zapravo odgovara, killom shutdowna na Nemkija, sad sa boka Achilles veliki damage će uraditi. Klox sledeća meta, Klox zonuje Zeku, Bax se približava između trepova, Klox će pasti ovde, Zek uzima kill, kako je uspio da uzme Barona, ja, stvarno ne. I sad gledamo ovde replay. Šta ste ovde desili? Da, gledamo Ripley ovde, vidimo Kalova koji je bio bačen nazad zahvaljujući Poppy ult, ovde je Redemption takođe došao, Mazaka koji je bacio Q, da li je Redemption ukrao Barona? Ne, ulti, pasivo od ulta. Ili da, Redemption? Da li je Redemption ili je pasivo dult eventualno, ali ovo je zaista... Vojene, ne znamo! Zašto ćemo jednog dana!